većina. I to isto nešto. Peti Jovana, nikad me nije Muljaci dala. A? Pa Jovana, nikad. Šta? Nije dala za mene da ja, kao da je Jovana, nikad nije dala da ja idem kao uspodicu. Nikad. I ja za nju što nesam. Eto ti nesi nikad, ni ja nesam tebi. Znači ima ti koji su stvarno, evo ti i ona više nikad je. Ime to. Ovo je ovo. Nemoj da znači ako ovdje nekom da tamo nije nešto sralo. Malo usto neko priča. Što kažu, sa dobrim konjem se dižu priča. A tako? Ali većina su uglavnom, svi su... A kad ja gledam da... Svi su uglavnom na neki način da se kaže dobri. To se vidjelo i kad je Dragana izašla, pa kad se vratila. Nisu mnogo, niko nije toliko ni napao, ni ništa. I svi dogovorimo kao, ajde, ovo, niko nije da nešto, kao, da... Nikogu nije rekao, nikogu nije rekao. Sad ću ovo, A što kažeš ti? Čuješ, ja isto, znaš kakva je... Maj, ja sam reći, ona počela ko mene najviše. A ja bih... Ja sam ti rekao, pa i ti isto, kao da ih nema. Što kažeš ti, ja pijem Etović, pijem Fantu. Sad možeš ti da kažu pije Coca-Cola, ali narod vidi vani da je Fanta, nije Coca-Cola. Eto ti kažem, možda kažu za mene šta je bilo, ali narod vidi. Pa da. Šta je i kad radi? Možda kažu ništa hoće ovdje. Ne možeš ti uvediš nekog da gledati i da kaže ovako. Evo da, morat ćeš. I jedno da ima i drugo i treće uvijek. Ali to ti je normalno. Gde ima dobro ima i zlo. Gde ima zlo, vatre ima i dima. U svako loše ima bar malo dobro. I u svako dobro bar malo nešto što je loše, ali tako? Pa, to je ovo i bilo. Uz meso idu i koske.